Ćao ljudi, dobrodošli još jedno čumuranje. Večeras se nalazimo na Beogradskom Fashion Weeku u foajeu, tačnije smo trenutno gde se održava 49. Beogradski Fashion Week. Šta nam je Beogradska nedelja mode pripremila za ovu sezonu, gledat ćemo u narednim prilozima. Djevojke, dobroveče, kako ste? Zdravo, zdravo, evo, odlično, hvala. Dobroveče, nikad bolje. Ti blistaš, budi s ovima reviju večeras, a sutra, izvini, ja sam pobrkao mnogo. Pa pobrkali smo svi rasporede, preko sutra, izvini, danas je utorak. Slušaj, ovo će svi ići u jednoj emisiji, tako da ovo, mislim da... Tako da će biti kompletan haos. Kako ti je revija, šta si osmislio? Revija je kombinacija kultura i pamuka, zove se Kod Kutur, pokušavam da od nekog medijuma koji je potpuno onako, da kažemo, nezanimljiv i osnovan, napravim vrhunski komad odeće. Pa ja mislim da si ti to već uspela, pošto tebe uvek imamo nešto novo i onako što nam se dopada svima. Težimo boljim i boljim svaki put. Sjajno. Jasmina, tebe imate na spisku, a nemate ovde u programu. Odlična, odlična priča. Ima me na spisku, marketing je tu, a mene nema. Nažalost, ove sezone nisam stigla, imam neka druga posla, neke druge obaveze, ali spremam se uveliko za sledeću sezonu, da jubilarni bude baš dobar. Sjajno, zato tako lepo izgledaš i nisi pod stresom večeras. Da, da, to je tako dobro, kad imam obaveze, onda budem spremna da dođem, da podržim kolege, da vidim šta se dešava, jedva čekam, imam tu čast da znam šta je Budislava radila i zadovoljstvo mi je da stvarno mogu da kažem da je nešto što će tek da bude onako lepo predstavljeno, po meni vrhunac. Eto.
Jao, pa sjajno. Najbolje kad ti kolega došla. Tako i treba, pa tako i treba. Ja sam više uzbuđena od nje, više, zbog njene revije. To je tačno. Ja bih smirena ono. To je sve prešlo na mene. To ti ono kad si u histeriji pa si potpuno odustao od svega. Ali znam, onda znači da si se dao maksimalno jer će to biti strava. Nema dalje, da, pa nadam se, ne znam. Sjajno, devojke, uživajte večera, srećno da revije, to ćemo isto da isprotimo. A tebe čekamo za jubilarni bešćanin. Da održiš obećanje. Obećavam, čvrsto obećavam. Pa, vidimo. Ćao, ljubim vas. Sa nama večera si glumica Tijana Milovanov koja je došla da poseti Beogradsku nedelju mode. Tijana, kako si? Ja sam odlično. Konačno sam u Beogradu, kao ponovo. I ponovo sam tebe videla, posle koliko godina? Jao, dugo. Dugo se nismo videli, ali sam znala da ćeš biti tu. Vidi, jednim delom sam i zbog tebe došla. Jao, pa pazi, to me posebno raduje. Ja sam očekivala da ćemo se sresti u Novom Sadu. Na ja sam očekivala da ćeš da se javiš, ali nisi se javio prema tome, zato sam verovatno iskevirala, šalim se. Ali moja PR Ivana Rajković, ona je nama toliko zadala stvari i u toku dana i uveče, čak sam i radio jednu roju kao model, a stvarno je bio bogat program i na kraju smo se utrli, radio dva dana ranije i ja jedan dan ranije i onda... Sve razumem. Dobro, mi ćemo to večeras nadoknaditi. Obavezno. Ali sad ćemo se češće družiti, tako da sad mi kreće snimanje. Ulazim u dve serije, tako da u jednu najgledaniju, ne smijem još ništa pričam, a u drugu, po romanu Mirjam, se radi serija, tako da tu ulazim. Imaću divnu ulogu, tako da gledat ćete me na prvoj. Jedva čekamo, a ovaj kad se to desi, kad još mogla pričat, sad smo tutili ovdje na brzinu, onda će dođeš u muranje ovako budeš. Vidi, ja ću podhitno da dođem kod tebe. Evo će, onda možemo da pričamo od života pa nadalje. Hoćemo, mi imamo šta da pričamo, tako da to... Bogato životu, zajedničku iskustvu. Tako je, tema nam neće nestati. Hvala ti puno, uživaj večeras i mi se družimo posle još. Obavezno, ma naravno. Ćao. Beogradska nedelja mode svakako ne može da počne, prestane i završi se bez mog velikog druga Filipa Maksimovića. Filipe, kako si? Takođe i mog dragog Zorana u čumuranju, pa evo za šta? Treba da se dosta ovde začumura i da se dosta, vidim da je dosta vatreno, super su počeli, Boško je bio božanstven, modeli su bili božanstveni, totalno drugačija revija nego što smo imali prilike da vidimo u Novom Sadu i sve je bilo super, tako da, evo, večera ćemo videti, evo, imamo razne teme, ja sam večeras u nekom tom, da kažem, rap, pa za onu tako sam se osjećao i to je to. Ono, naočare su fenomenalne. Naočare, pa dobro, moram, zato što kad ih staviš, evo, možeš da staviš da vidiš što telo je druga percepcija. Imaš popuno neki drugi vibe. Pa imamo vibe Dark Room-a. Da, totalni Dark Room. A vidiš, ja imam jedne male crne naoče, viš kako smo negde u nekom momentu slično razmišljali. Pa dobro, naravno, uvek, pa dobro, ljudi iz mode, mi se iz istih, sa ono što se kaže, sa istih tema se napajamo. Pa da, vidiš to crveno. Sve mi se dopada. Najviše mi se dopada ogrlica od Jasmine Sanader, obožavam. Sve isto, ja... Ona toliko fali, kao i Karl Lagerfeld i mnogi takvi velikani koji su nas napustili, nikad se više takvi ljudi neće roditi. Bio sam sinoć isto na Sonji Krstić, bilo je prebožanstveno na reviji... Čao. Na reviji, na njenoj prezentaciji i... u Manakovoj kući, to je potpuno, Sonja je vanvremenska, takvi kreatori ne postoje, nebožanstveni. I nije ni čudo što je profesor. Da. I ovo će biti strašna revija. Da, sa Valentinom Obradović, da. Oni su pravili modele za slabovide i totalno ne videći, ono, ljude koji imaju baš problem sa vidom, da kažem, da ga nemaju, i to će biti sigurno divna inspiracija, tako da jedva čekam. Jer sam vrlo svakog dana nadaren u ovome što radim, u Novom jutru, da pomažemo svima kojima je pomoć potrebna. Da, i moramo pokoriti Beogradski fashion week koji uvek ima... Upravo, zato što se ne zna šta nosi dan, šta nosi noć. Upravo. Da li pomoć za borbu protiv raka? Naravno, kancer, da. Tako da te sjajne... Uživamo
u lepim modelima upravo. I kreacijama. Jako je bitno šta je upravo. Skreće se. Puno hvala. Hvala tebi. Uživaj. Veliki pozdrav za sve tvoje gledalce. Večeras ovde srećujem moju dragu prijateljicu Zoricu Šujicu, slikarku. Zorice, kako ste? Ja sam super. Pored toga što sam slikarka, ja sam i modni kreator i ljubitelj tuđeg rada iz modnih kreacija, tako da sam večeras ovde i zajedno sa tobom procenjujemo tuđe radove. Pa mi malo radimo, malo ocenjujemo i tuđe i uživamo. Ja znam da vi sve što radite, kao i vaša čerka, podrugarica, koja je beskreno talentovana na mamu. Da, da, da. Imate neku favorita večeras? Za mene je favorit uvek Sonja Jocić. A nisam upoznata sa programom, jer sam imala neke druge akcije u RTS-u, radim kao u Savetu za likovno stvaralaštvo kao potpredsednik i ja toliko imam posla što se tiče umetnosti, ali kažem, Sonju Jocić uvek apostrofiram. Dakle, to je mlada kreatorka, perspektivna i uvek dobra. A večeras ja mislim da je ona u žiriju ili, ne znam, nisam baš obaveštena. Ja ću da se obavestim, održao sam odgovor Revija i skup dizajnera koji su napravili kolekciju odjeće za svoje slabovide ljude. Aha. Tako da je to neki humanitarno tipa odgovor Revija koja sad treba da počne. Tako da ćete uživati. E, to je dobro za slabovide. Ja pretpostavljam da su onda neki materijali koji su prepoznatljivi za njihov vid. Da. Znači nešto što je upadljivije, što može da se spazi na napred, nazad, u trećoj dimenziji. Znači, to je odlično. Bravo, bravo, bravo za temu. Tema je fenomenalna, humana, humanitarna i kako god. Čemo reku vašu izložbu imati skoro? Letos završavam radove za moju sledeću izložbu slika, velikih slika ulje na platnu. Inače, sam stalno na Fejsu. Objavljujem moje nove radove na Fejsu, mislim sad sam i ja postala savremena i na Instagram stavljam moje radove, ima me na Googlu, tako da možeš da pogledaš. Mogu, ali ja volim ovo što je raditi i uživo da vidim. Eto, obavezno, pozvaću se. Pozvaću se puno Milicu. Hoću, moju čerku. I moju drugaricu i dečicu. Milicu Šujicu. Večeras i drago mi da smo se. Hvala ti, Zorane. Hvala, živeli. Vladanu, ovo je mala stanka zato što ih ima dve iste. Kako si? Odlično, evo, došla sam u Beograd, uveliko pripremamo Fashion Mag 42 Fashion Days. Ovog puta se održava u Beogradu, u hotelu Cepter, događaj traje 3 dana, imamo revije, autorske revije dizajnera, izložbu aksesuara i beauty forum koje će predstaviti najnovije kreme koje su nam potrebne da se zaštitimo i budemo lepi, mladi za ceo život. Sjajno. Gde se to održava? Održava se u hotelu Cepter na Terazijama i okupili smo divne dizajnere koji će pokazati svoju kreativnost i naša platforma želi da im pomogne da se pozicioniraju na srpsko i švajcarsko tržište. Ide, i tvoja sestra se odavno krenula s jednim malim portalom, da danas je to otišlo onako dosta dalje. Tako je, probili smo se u regionu,
osvajamo Evropu, nadam se i svet, tako da je ovo sjajan koncept, nešto drugačije, se razlikuje od ostalih modnih manifestacija koje su kod nas i nadam se da ćemo da napravimo jedan dobar temelj ove godine i da se to održava dva puta godišnje i da pomognemo mladim i kreativnim dizajnerima da prodru u svet. To je sjajno. Kako ti se dopada večeras ovde? Ovo je zaista predivno, naravno Beograd Fashion Week je neprikosnoven, jedan jedini i uvek se radujem da mogu da vidim rad kolega, jer Bojan i ja takođe imamo svoj brand Sisters Code i zaista je pravo osveženje kada možemo da vidimo nešto ovako. Sjajno, pustit ćemo kako je bilo kod tebe na eventu, puno sreće u radu i družimo se sad ovih dana, ja se baš radujem. Drago mi je što si me ugostio i naravno vidimo se kad se završi događaj. Kad nam prođe ova cela durma ovih modnih manifestacija, ćeš da dođeš i ti i sestra i on će onako jednu emisiju da sastavimo, da pričamo naravno. Od ranijih dana pa evo dok smo došli. Tako je, lepo ćemo da ispričamo kako je bilo. Sjajno, hvala ti puno. Hvala i tebi. Večera zvezda, večerašnji večer i sa nama Zojkida. Ćao Zojkida. Ćao, ćao. Ja super sam, osetila sam tako dobre vibracije i tako dobru energiju ljudi koji su večeras bili tu. Stvarno sam uživala, nadam se da sam tako i emitovala i da ste i vi uživali, meni je mnogo bilo lepo. E, bilo je sjajno, mi smo onako prvo počeli da pevučemo uz tebe, a onda maltene neki su video se čak i za meni i ustali. Da. Shvatili kao čak i ipak je red. Pa znaš šta, ja sam u svojoj karijeri par puta bila na revijama i pevala sam. I moram priznati da sam doživljavala razne transfere blamova, zato što su ljudi prosto previše ukočeni i previše su u grču i nekako neopušteni su. A ovo večeras je bilo za mene zaista iznenađujuće, jer nisam imala taj utisak. Stvarno sam osetila malo neku polukoncertnu atmosferu, tako da ja sam baš uživala. Jeste, jeste, divan je prostor, baš su ubili i sve ukupno mi je, mnogo mi je pozitivan utisak, pre svega zato što dobro sam se osjećala u ovom. E, to sam treba te pitam, jer nekako kao da je tvoj neki faz. Jeste, pa stilist je Srđan Šveljo, moj dobar drug, on vrlo dobro zna ko sam ja, lagami, ima divne krojeve, divne materijale, Nana Jewelry, evo vidite ove kajše i ovo sve. Ovo ti je strava. Zvec, zvec. Evo, ovo je Marlen Dietrich na majici, na mornarskoj majici. Jest. Da. I ovi onako čudni momenti. E sad, kosa, mislim da je kosa pun pogodak, oduševljena sam odabirom manekinki i njihovih crvenih, onako nekih neobičnih tonova, brown. Ma, oduševljena sam, baš sam, ja sam onako otpuhana, što bi rekli Hrvati. Pa da, vidjela si na tebi da si uživala i publika uživala i revija je bila sjajna, sada ne zapostavimo. Jeste, jeste. Da, lagami je definitivno pokazao jedno novo lice. Jeste, odlični su. Šta ima kod tebe novo, šta planiraš, šta radiš? Pa evo, ja sam sada na talasu Babya, ali uskoro objavljujem pesmu koja, mislim, pesma mog života koja se zove Žena dete i to je nešto što jedva čekam da se objavi jer je nastala pre dve godine i dobar deo ljudi je i čuo tu pesmu pošto sam je pustila na Instagramu i mnogo ima dobar feedback. To je pesma o ženama i jedva čekam da to izađe pred leto i tako to je moj sledeći korak i radim na još nekim pesmama, pripremam nastup, tako da bit će mene dosta, iskakat ću malo. Sjajno, sjajno, to i treba malo kvalitetni ljudi što se mene tiče, tako kao ti da i muzički i vizualno i kako konkretni i konceptualni da isplivaju napokon. Hvala ti što ste odvojila vreme za nas, verovatno te čekaju tamo prijatelji, uživaju svaku večer. Hvala, hvala ti puno. Toliko od nas za ovo čumuranje, ispratili smo sve što se dešavalo na Beogradskoj nedelji mode.
Sledeća nedelja mode 50. Ljubirana, koju ćemo takođe pratiti u oktobru. Do tada gledajte nas i dalje, već sledeće nedelje imamo nove goste i bit će vam jako zanimljivo. Ćao!